površinom. Znači metar. Uzmeš metar i odmeriš 100 centimetara. Razumeš? To je ovako. I da se to sve lepo... Znači ovo mora bude čisto. 100 centimetra ili metar? Pa metar. Koliko ti imaš metar centimetra? 60. Koliko 1 metar ima centimetar? 1 metar 60. Prekontroliši. Dobro. Ne može da ima 1 metar 60. Radačine, koliko 1 metar ima centimetara? Ne sam bio tako u školu. A nisi bio? Jel nema 100? Nema. Da, sve ću to. 60. Gde nađe 60? Radačine, metar da se odbaci đubre. Celom površinom do temelja zgrade. Od tuda će da mjerim. Gde ćeš sad ti tamo? Da vas pitam nešto. Pitaj. Ja sam pitala Kristijana i Kardashian, oni su mi rekli dve razlike, pošto sam ja uzela kokoške ove nedelje da brinem. Ti si gazdarica, ne možeš da radiš kokoške.